Danas smo se okupili ovde da pokažemo svima da je Srbija pristojna i uređena zemlja i da postoje ljudi koji nikada neće dozvoliti bitankama da se za bilo šta pitaju u ovoj zemlji, rekao je predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju i narodni poslanik Slaviša Bulatović. Kao što znate, pre nekoliko dana je dokazana bitanga i lopuža Bastać dao sebi za pravo da ukrade transparent sa likom našeg predsednika, koji je bio postavljen na galeriji iza nas. Mi smo danas došli da mu pokažemo njemu i svima koji bi da ruše u Srbiji da smo ozbiljni u nameri da od Srbije napravimo što bolju i uređeniju državu. I za to što radi naš predsednik imaće apsolutnu podršku kako nas ovde na jugu, tako i čitave države. Mi na jugu imamo posebno razloga da verujemo našem predsedniku i da ga podržavamo u svemu što radi. Naročito je za nas bitan autoput koji je posle toliko decenija došao, odnosno stigao do Vranja. Aleksandar Vučić je prvi predsednik koji je uspeo da savlada Grdelicu i to je nešto što mi na jugu i u Vranju ćemo uvek poštovati i ceniti. Bulatović je ovom prilikom istakao da postoje brojni primeri zbog kojih treba da se veruje politici srpskog predsednika. Pored autoputa, brojni su primeri zašto treba da verujemo našem predsedniku, od očuvane proizvodnje u Simpu, u Jumku, od nove zgrade pozorišta, novog hiruškog bloka, naravno, izgradnje vrtića, izgradnje stanova za pripadnike službe bezbednosti, rekonstruisanih zgrada železničkih stanica i u Vranju i u Vranjskoj banji, dolaska novog investitora u Vranjskoj banji, sve su to dokazi da se danas Srbija i na jugu gradi, da je država, politika našeg predsjednika prisutna i u Vranju i u Vranjskoj banji i na čitavom jugu. Tako da još jednom šaljemo sa ovog mesta poruku da bitangama, odnosno njihovoj politici koju u ovom trenutku pokušavaju da sprovode Đilas, Jeremić i, kao što sam rekao, bitanga Bastać, da njihovoj politici ne samo na jugu već u čitavoj Srbiji nikad neće biti mesta. Novi transparent na kome piše moj predsednik Aleksandar Vučić, vranjski naprednjaci su postavili iznad tunela u Grdeličkoj klisuri, nakon što su predsednik opštine Stari grad i funkcioner Stranke slobode i pravde Marko Bastać i predsednik inicijativnog odbora SSP u Lazarevcu Miloš Petković uklonili stari sa natpisom Svetlo na kraju tunela sa likovima srpskog predsednika Aleksandra Vučića i člana predsedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika.